Ja sam Kimi, kao što vidite, danas snimamo novu igricu na kanalu, a to je Clash of Clans. Kao što vidite, tek sam počeo bukvalno s igricom, tu sam nešto stavio neke gluposti. Tačno, oni nisu baš neke gluposti, ali dobro. Ali tako da kažemo. Sad ovako šta, aha, dobro. Idemo ovako, sada sam da vidim koliko imamo golda, dobro, collect 5 samo, dobro. Collect isto 5, odlično. S tim što imam jako malo ovo. Ajde vidimo prvo što imamo u shopu, ako nema ništa. Aha, resurs, imamo 2 resursa, a to je možda ovo. Nope. Elixir kolektor mi treba možda, da. Ne možda, nego baš treba mi elixir kolektor, tačnije, evo ovako. Ne znam da li je ovo pametno, ali dobro. I da, ovo, za goldiće, isto ćemo staviti. I da, ajde, ići ćemo, sad ne znam šta da radim više. Čega info, dobro, sam to je informacija. Dobro, ja sam 3. level, nisam u klanu, recite mi koji klan da uđem, brate. Ne znam, clans better, the clan castle, clanmates help each order and send. Dobro, ništa nisam razumio, ali okej, sad ništa evo. Edit army. Dobro, cancel, brate, šta sad imam da editujem? Okej, da li idem na find the match, ajde. Čekaj, jer ovo ima dosta golda, a? Ne, brate, ovaj nema ništa golda izgleda. Next. Brate mili. O, dobro, ovaj, ajde da kažemo da ima. Tako da, ajde, krenut ćemo na ovoga. Okej. Sad ne znam s koje strane najbolje da krenem, možda. Ajde, ovako ćemo tu da stavimo sve. Okej. Sve sam ih već izrokom. Dobro, znači oni se sad tu nakupiti, znači bukvalno šta hoćeš. Njih i onda ono. Dobro, nije baš ono. Nije bilo pametno da idem na ovog lika, ali je dobro. Dobro, dobijam dosta eliksira i to, tako da ono. Dobro, on gubite eliksire i tako to sranje. To mi je bitno. Znači, ovako, nemojte da se odvajate, brate, idite svi zajedno, šta vam je. Ok, dobijamo gold. Ok, ima ovdje još. Ima ovdje još golda. Ok. Odlično. Koliko imam? 730. Dobro, rasto, boga mi. Biće golda. Ok, ali sam, dobro, bitno da sam to dobio sad za ovo ostalo. Sve će dobiti dobro. Ajde, bar to još neka sluša i to je to. Ne mora više ništa. Da, ovo će čak i sušiti to do kraja. Pazite šta vam kažem, znači bukvalno ono. Dobro, njih ima ih dvojica, odlično. Kako možda i dohvati, ali dobro. Odlično što se mene tiče. Ovo nije defeat, tako. Daj please. Victory, odlično. Aha, znači samo je bitno. Dobro. Skonto sam prilike sad igricu malo. Ok, puno sve odmah, brate. Čim se vratim, evo ga. Ovdje ću morati da upgradeam. Ajde, idemo ovako. Samo što ću mi sad pokazati. Aha, šta je? Ja mislio nešto mi se novo otpočalo, brate, ono nema ništa. Ok, morat ću ostavim ove. Da se... iskoristit ću, brate, ipak ono. Šta sada? Idemo na gobline. Znači, hoću da rešimo što pre mogu. O, brate mili. Da li da endam, ne sviđa mi se ovo. Imaju 2 ova. Dobro, ja sam malo preuspio sa 3 ova da ono malo se probijem, kako da kažem. Ali dobro, sve će ne idu redom, daj Bože samo da sljedeće bude ovo odlično. Prvo da se rešimo ove njihove odbrane. Onda ovo dalje sve će ići lagano, ja mislim, barem
Uglavnom da, jako lepo, baš smo lepo počeli. To je bitno. Ok, evo sam, to je, brate, pobjeda. Ok, ovo je sam rok, ok, to je to. Bitno da smo im ovu odbranu uništili, sad ovaj napad ne, mislim, ipak su ovo goblini, nemaju pojma. Ok. Dobro, znači, evo, dobili smo 1000, dosta. Samo da im 1850, imam, da, pišite koji klan da uđem. Što kao što vidite, nema još klan. Ok, sam da ništa je, aha, claim reward, ok, evo, znači ovdje se kuca klan, filters, nešto, ne znam ja, dobro, recite neki klan, tako da eto, to je to što se tiče ovog klipa, vidimo se sljedeće, do tada, ćao.